Radin and Ronin, Gym Talk, nova epizoda Vuk Vukašinović, fitness influencer, vlasnik džima, vlasnik ovog fantastičnog brenda, prvi tim, čovek koji jako puno zna ne samo o fizičkom razvoju, nego i o duhovnom, duševnom, o svemu i svačemu, to možete da provalite ako pratite redovno njegov kanal i njegov Instagram profil, kao što smo provalili Miša i ja, i zbog toga smo ga i zvali ovaj Gym Talk. Prvo, Gregatin. Ali moraš vratiti još da nisi izgledali si dve najbitnije stvari, ekonomista i budući ćale. Ekonomista i budući ćale, mi zapravo čekamo bitno, svake budući. Sekunde bi mogao da postane otac po prvi baš tako, put. Baš tako, očekujemo. Verovatno da budete gledali, on će već da drži bebu u rukama, tako da. Da. Sledeće, da, kad budemo ovo emitovani. Moramo spomenemo malo i naše sponzore, Kregatin. Hvala tebi na dobroj najavi, pre svega, ajde da hvala kažemo. Ti, to influencer, kad čujem na početku, to da, je... Da, malo zvuči... Popravljamo značenje reči influencer. Influencer je onaj ko pravi dobar uticaj, ali tako? Tačno. Nije influencer, brate, ovo, cca seka, a? Nije. Ja to nisam, brate... ja sam zapravo to mislio, to influencer kao nešto vrlo pozitivno, da, zato što to kako ti utičeš na ljude i kako Miša utiče na ljude, to je prava stvar, mene ćemo izostaviti, ja utičem nekad pozitivno, nekad negativno, pošto sam ja više rock'n'rolla i znam nekad da ga zavalim, ali na neki čudan način, evo i rockeri ostaju dugo mladi, fit i zdravi ako treniraju. I ako piju kregatin, u opisu profila imate o čemu se radi, sjajan proizvod, 15% popusta za Radin Ronin, da ih lepo spomenemo. I proizvode imamo Motor Nutrition od Istre, uz kod promo kod Ronin imate 15% popusta. Tako da, klikneš, naručiš, ukucaš promo kod i pomoješ i nama, sebi i svima. Tačno. Radin i Ronin YouTube kanal ide dalje, kao što sam i rekao, i naš današnji gost i neko koga želimo da vam predstavimo. Za sve vas koji ne znate ko je Vuk, kako je počeo i zašto se bavi ovim čime se bavi, iako je diplomirani ekonomista, to će nam on reći sad. Pa situacija je takva da sam ja, posle ono 15, 16, 17 godina košarkaške karijere, bio u fazonu, to jest malo pre kraja košarkaške karijere, bio sam u fazonu, ok, igraću košarku, imaću lovu od toga, kako ja sad dobro da rasporedim tu lovu? Šta ja da uradim sa tom lovom, jer su tad moji ortaci iz kluba svi kupovali neke stanove, izdaju ih za 200 evra i kao, tako je krenulo i još kao, ajde, tu je lova, tu će eventualno biti posla. Mada nisam uopšte razmišljao o tome i onda kad je došao trenutak, nisam imao sreće u košarci dovoljno da prosto počnem da igram pre 20. godine, nego ono, ko zna šta bi s tim bilo, realno. I onda kako sam prestao da igram košarku, kao bilo je, okej, okay, znači ovo je taj posao kad obučeš odelo, kad kao ideš na posao 9 do 5, ja ne bih to, znaš, ono. Da. I onda je stvar otišla normalno, ono, posle par godina blejanja, istraživanja ulice, mislim što se dešavalo, naravno i dok sam igrao košarku, onda sam okrenuo ceo krug i rekao, ja stvarno želim da se bavim sportom, stvarno to volim. A i ono, nisam završio taj fakultet, ali bez obzira na to imam ono 20 godina bavljenja, tako da, znaš, stvarno dosta sam toga prošao i to znanje kao koje sam usvajao bilo onako i srca i sa smislom, tako da, eto, tako kreće cijela priča. A i na kraju krajeva ne možeš nikad da pobjegneš od sebe. Da, znaš, da. Ma možeš, što je najgore, možeš, ali... Da bi uspio, da bi bio srećan. To je to. Na kratko, ali se uvek vraćamo nazad. Upravo tako. I ako ono provoliš, ko si, šta si, šta voliš, šta je da, u tebi, da. Kreneš time da se baviš u liku, da ti je teško u početku, a bit će ti teško, svima je teško u početku. Ma da. Ne, mogu, oni što kažu da drugačije lažu. Naravno. Kad prođeš kroz to pakao, kad izađeš, onda si svoj. Da, u svakom slučaju, taj momenat sreće, svi mi imamo kompromise u životu, jel tako? I svi mi negde moramo da pravimo te kompromise, ali ako je tebi život sačinjen od kompromisa i praviš ih od ujutru do uveče, svakog dana, radiš ono što nećeš s ljudima koje negotiviš, provodiš vreme, još ga traduješ, ono, ajde da ne pričam u tu priču, ima dosta vas koji radite 8 sati dnevno, ali kao taj momenat da od 16 budnih sati, 8 sati daješ nekome za deo, mali taj neki deo koji njemu ne smeta da ti da, ja mislim da je to kao koncept, ono, zeznuto. Pogotovo u mojoj struci, to je jako prisutno. Ti radiš za neku banku, neku instituciju, ko zna gde je, praviš njima lovu, a kao ti si tu negde. I bezbedan si na toj stolici gde su se stavili. Vuče, spomenuo si košarku, danas ulazimo u treći dan žalosti zbog ispadanja, to je bila i moja velika ljubav, treći dan žalosti ispadanja naše košarkaške reprezentacije od Italije. Šta nam se desilo po tebi? Ti poznaješ taj sport vrlo dobro. 5 cm sam niži od kad si krenuo sad da pričaš o tome.
Znaš šta, mi imamo u našem mentalitetu to da kad stvari krenu nizbrdo, mi se ucavimo malo, meni se čini. I ono kad je krenula treća četvrtina, kad su krenuli da trpaju trojke koje nisu zaslužili Žabari baš, jel tako? Nemaju oni neku igru, nego oni su više ono, koji nabije taj dobije, ali u suštini to su školovani igrači koji mogu dobro da šutnu. S druge strane, vidiš kod nas neku strukturu i to, ali kako je krenulo da upada, mi opet nismo smogli snage da se tome suprotstavimo. I onda ide, naravno, onaj lošiji deo, sad Jokić što priča da neće da igra i to stvarno mislim da novinari treba da se okanu toga, da puste ljude da izgube. Njima je sigurno najteže, mi smo opet to gledali, ono, zavaljeni, otišli, a blejmo negde, a oni su, znaš, ono, u tom su dresu, žrtvovali su leto, idu sad u svoj klub, ono, da. Ipak nije lako, otkud znam, ono, ali tuga je velika, brate. I ja isto mislim da ih ne treba pljuvati, pogotovo na Jokaru, naravno. Ma vidi, ali su kolaovi, ljudi su do tada, jebi ga, gde se svako ima dan, kad ti ide svako ima dan, kad ti ne ide. Znači, došli su, obeshrabrili su se kad su ovi počeli, misli su da ne mogu nazad, zato su imali su par promašaja i promašili su, rekao, to je to. Oni, u suštini, u neku ruku, ne može da kaže da su se predali, ali su se predali. Ma da, da. Krenulo je nizbrdo i nisu se navatali, da. Da, nisu uspeli da uvate nazad nit. Šta da radim? Dobro, to i vidi, to je na iskustvu i ekipe, oni nisu dugo zajedno. Mislim, ta ekipa sad koja ovih... I fale nam. Fali Bogdan pre svega. Ja mislim da bi on mnogo značio u svemu ovom, jer je on ta stabilnost. On uvek može da odigra nešto iz čega imaš rezonski šut, što je jako bitno. U ovoj varijanti možda i nije bilo toga. Ali dobro, mislim, opet, u svakom slučaju, mislim da im treba dati podršku i da ova nova reprezentacija može da kide. Ja mislim da ova ekipa može kroz par godina da bude opet da zasijati. Da, doći će tu i Pokuševski koji će biti ozbiljna igračana, pa ćemo polako. Da, mogo bi kod Miše malo na kondiciju, a? Da, nabucat će njega Amerikanci, taman koliko treba, ja mislim. Umeju oni to gigantske setove, inače, apropo gigantskih setova... Lijepo je kad ti dođe, počne malo da te drka ovako. Da, doći ću mi kod njega. Apropo gigantskih setova, na našem kanalu možete pogledati i trening koji su Miša i Vuk odradili, ako ga već niste pogledali. Uvijek snimamo te dve emisije kad nam neko dođe u Gym Talk, znači ovaj razgovor koji upravo gledate i trening sa Mišom. A možete da pogledate naravno i na Vukovom kanalu jedan kratki vlog o njegovom boravku ovde kod nas. To sam hteo samo da napomenem. Živa istina. Živa istina. Sad me zanima jedna stvar od Vuka. Fitness scena u Srbiji i uopšte u regionu. Imamo jako puno sad svih tih personalnih trenera, sticajem okolnosti zbog društvenih mreža, svi mogu da budu prisutni, svi mogu da pokazuju svoje treninge, vežbe, planove, ishrane. Koliko je dobro što toga ima toliko, a šta je u svemu tome loše? To me prvenstveno zanima i zanima me generalno kako izgleda ta scena u Srbiji. Znaš kako, ja mislim da je to globalno tako, zato što sad prisustvo interneta, prisustvo dosta informacija, znaš, ja sad sam siguran da ste vas dvojce isto čitali Extreme Forum, davno nekada i da ste odatle nešto učili, jel tako, jer je to bio jedini resurs na internetu. Ne znam sad da li je istina ili nije. Mi smo časopisa čitali, mi smo stariji od toga. Ja kad čujem Extreme, brate, meni pada nešto drugo napravo. Ali time se bavim obično pred spavanjem. Ne valja, kaže da ne valja. Stvarno? Ništa ekstremno predstavljeno. Dobro, sad u zadnje vreme... Zirojević kaže da ne valja. Da. A dobro, Zirojević kaže da ne valja, razumeš, meni valjalo 52 godine. Pa onda, znaš, ništa ti si, brate, primer, probao na sebi, znaš. Vidi koliko je mladio. Da, oduševio me. Majke mi oduševio me da 70 godina. Da, izgleda mlađe od njega koji ima 65. Ajmo nazad u fitness scenu na Balkanu. Fitness scena na Balkanu je u jednom periodu tranzicije. Ja nikad ne delim stvari na dobre i loše. Ti si me baš u pitanju pitao da li je to dobro ili loše. Ali dobro i loše je stvar percepcije. Znaš, ono, ja uzmem sad, bacim bombu, raznesem neku zgradu s nekim zlikovcima, njima loše, brate, nama dobro, mi, ono, ja tako gledam na sve stvari. I sad u tom periodu tranzicije i veće potražnje za trenerima, za treningom i svim ostalim stvarima i ekspanziji društvenih mreža, ljudi naleću i na pogrešne, znaš, kao koji ne znaju i sve to. Ali ja mislim da će to sve da se složi u jednom trenutku i da ćeš ti jasno za 5 godina, recimo, sa svojom percepcijom i svojim iskustvom moći da kažeš ovaj nema pojma ili folira ili laže ili ovo je namešteno. Znaš, to sad još uvek ljudi ne mogu da provale. I s druge strane, naravno, ovo je kvalitetno, ovo želim da radim, ovaj čovjek je slika i prilika onoga što radi. Tako da ja to uopšte ne bih rekao da je loše, nego samo to je trenutno
tako, a siguran sam da će to da ode i u pravcu kvaliteta i u pravcu onih koji se zalažu i rade na sebi, već se to prepoznaje. Ja to vidim u svom slučaju, znaš, da ljudi stvarno vide tu posvećenost, iskustvo i sve ostalo i negde daju respekt za to, veruju to i nalaze šta je za njih korisno. A i na nama je, znaš, ono, ako smo mi neki ljudi koji utičemo sad, eto, recimo, ta neka dobra strana svega, na nama je opet da budemo dovoljno, možda ne ponizni, ali neutralni, da damo ljudima da misle, ono, svojom glavom i da ne budemo u fazonu, ja znam sve, ja znam mnogo, nego, ja imam dosta informacija, pošto i znamo da nauka, jeli, ide i otkriva da je dosta toga do sada bilo pogrešno, tako da imam dosta informacija, dosta sam se informisao, ja mislim da je ovako, ja to trenutno radim ovako i onda tu nema problema. Tako da ta fitness scena mislim da će ono da se primiri, jedino što sigurno neće biti posla za toliki broj trenera i da toliko ljudi postaju treneri. Sad znaš ono, lik iz teretane dođe kao, od sutra radim, znaš ono, imam dva klijenta, evo dogovorio sam danas. Toga verovatno neće biti, ali opet vidjet ćemo. Ne, ja, kao neko. Ali ja mislim, izvin da sam dođe, ja mislim da bi stvarno trebalo da se uvede neka vrsta, neke kontrole za to ko drži trening, jer jako, mislim, ja ali znam i po da sebi, kontroliš? Ali ti znaš i po sebi koliko ti dođe ljudi uništeni. Da, pogotovo u crossfitu, da. Sa ozbiljnim problemima, razumeš, i to sve su ih neuki treneri uništeni. Tačno, ali kako da kontroliše, znaš? Pa možda na ulazu u teretanu ti ljudi što su vlasnici teretane moraju da vide kojim rade tu kao treneri, jer oni znaju, oni pravi s njima deal. Da, to sigurno. Oni bi morali da imaju neku odgovornost u tome. To je tačno i ja se zalažem za to na Vračaru, meni na Dorćolu ne može niko da radi ko nije moj trener, ne postoji opcija kao dođe sad trener sa svojim klijentom. Da, pretpostavljam da je tako, to si u pravu, ali opet sad ta neka zvanična tela, ja ne bi da pričam ni o savezima, ni o kome drugome, ali kod nas je sistem trenutno takav da svašta može da prolazi. Onda mislim da bi bilo kontradiktorno sada da kao oni sad kažu ko može, ko ne može, mislim da stvari moraju same negde se srede u jednom trenutku. Ja ipak mislim da svako u svojoj kući mora da napije neki red. Jer tebi ako čovjek uništen je u tvom džimu, sada, on će doći kod meni i reći, trenirao sam sa kim, ne znam, trenirao sam u Fit Plusu ili ne znam gde sam trenirao, i doći ti, vidi, ti si automatski obeležio tu teretanu na ovaj... 100%. I onda moraš bukvalno da znaš, jer kad naš primaš, ok, ti ćeš daviš kao trener, ko si, šta si, jesi završio nešto, imaš koji je tvoj background, koja je to ono istorija, gde si bio, šta si radio. Sigurno. Malo ćeš ga proveriti, vidjet ćeš. Nećeš to zvoliti, jer... Sigurno. Ba, mislim, ja mislim da svako ko drži džim, pre svega treba da zapošljava svoje trenere, a ne da sarađuje... Ali to je nekad bilo, sad to više nema neke matematike. Sećaš se ti, ne znam koliko dugo treniraš, ja kad sam klinac bio, nije bilo personalnih trenera. Da, apsolutno. Ja ne znam, znaš, dođeš tu, tamo imaš dva trenera, koji su dvojicu, koji tu šetaju, i ti kažeš, ja se izvinjam, Čiko, šta ja mogu da radim? Ajde mi pogledaš kako se radi vežba, i on ti dođe, kaže... Ali svi mitovi koji sad postoje su nastali tad, brate, nemoj da dižeš tegove kad si mali, nećeš porasti, nemoj da dižeš teško, dobit ćeš kilu, nemoj mrtvo da radiš, povredit ćeš leđa. To je sve nastalo baš od tih džimbaja, ono, nemoj ovako, nemoj onako, samo kalorijski deficit i to je to, razumeš, nije baš tako, ali ja sam za to, brate, nema šanse, ono, sad da pustiš ti nekog ovde da trenira bilo koga, ja mislim da je to odgovornost tvoja. Moja odgovornost. Ali opet, da, globo džimovi, veliki džimovi, verovatno ne mogu da izguraju da imaju samo svoje trenere, ali eto, da, tu si dobro dao ideju, kao, stojiš na ulazu i... Ne stojiš, već dođeš, ti znaš ko ti plaća članarinu, ko ti dolazi, ja ću te trenirati svojim trenerom. Ti znaš ko ti radi, toliko treneri ljudi sede, razumeš, čekaju klijente. Okej, čekaj da vidimo, znaš, ima tu uvek neki deal, ti znaš ko ti je tu. Da, ja se slažem, stvarno mislim da to može tako da se uradi. Ali opet je toliko masovno da će morati i samo da se sredi, da se izniveliše. Ja verujem da hoće, znaš, ispliva kvalitet u svakom slučaju. Samo u jednom trenutku, sad je još uvek sve novo i ono, ljudi vide objavu na Instagram, hoću ovog, brate. Znaš, ono, još uvek nije to, ali doći će. Ti kao neko koga prati jako puno ljudi i na Instagramu i na YouTubeu i svuda, koga ti pratiš, od koga ti, onako, koga voliš, čiji rad ti se sviđa u to? Ukrosi mi pitanje. Zvezdaš? Baš je dobro pitanje. Počinjemo, čoveče, počinjemo da razmišljamo ti. Ja kurim ti se, sad sam te da dođem. Pa brate, s kim si takav? Jesi i ti zaljubljen? Jesi i ti zaljubljen? Ja sam zaljubljen već 11 godina. Samo što ja imam 4 žene, brate, ti imaš samo jednu. Da. Svaka ti čast. Imam dve. Svaka ti čast za to. Znaš šta, gledam dosta stranih YouTubera. Kod nas na fitness sceni
nije da postoji nešto mnogo, ono, Sale Lazić, ono, kad snima, meni je to super da pogledam, on je dečko stvarno deceniju već u tom snimanju, montiranju i svemu ostalom. Sale Lazić je bio već gost kod nas u Gym Talku, pogledajte tu epizodu, imate na našem YouTube kanalu. Da, Kineza i Ašketa, Back to the Basics, njih gledam stalno, s njima sam blizak i onako, mislim, super su mi, ima tu još par mlađih ljudi. Koji... Treba da zovemo u Gym Talk, izvinite. Da, zovite ih i bit će vam super ovde na treningu, a gledam i ono dosta nekih stranih youtubera, ima onaj Matt Das Fitness, Mike Thurston, gledam one strongmene, Eddie Halla, braću Stoltman, oni su super, ono, bambalići, ono, vrate, olike su planinčuge i sad idu i jedu i zajebavaju se. Mislim, ono, život je dosta jednostavni, generalno, kad ih postaviš onako hronološki, ali svaki njihov trenutak je zanimljiv, brate, ono, mora da pojede ovaj 100 za doručak, tako da bi preživeo. I to je to, i gledam dosta nekih stvari koje nisu vezane za sport, nego za Instagram, YouTube kao platforme, to se stalno menja, stalno imaš drugačiji algoritam, stalno nešto moraš da menjaš. Gledam Casey Neistata, on je otac vlogovanja, ne znam da li znate Casey Neistata. Ja znam, naravno. Da. To je, brate, storytelling, tako je izmišljen, verovatno, ono što se tiče toga s kamerom, osim onih snowboard filmova, recimo, ono, ljudi su morali da snimaju vlogove da bi prikazali te planinčine. Nije slučajno on toliko gledam, znaš, on jednu novu formu potpuno izmislio snimanja vloga. Jako je kreativan sa kadrovima, znaš. Tako je. Stalno menja te close kadrove, pa velike, široke, uske. I za kraj da ostavimo prvo mesto, Andrew Huberman, njega sigurno znate, ali tako, Huberman Lab, to je ono... besplatno znanje koje je toliko vrhunsko i toliko zanimljivo i toliko primenjivo i on je sjajan, tako da ko nije gledao Hubermana neka pogleda od mene, sigurno dosta sa njim, to je to. Strava savjet. Kako ceniš sad ovaj trening što su odradili koji možete da vidite sa Mišom? Miša je pričao o tome da zapravo njegov trening se sastoji u tome što on želi da poveže trening snage, te gigantske setove, klasično bodybuilderske na neki način, sa treningom, anaerobnim treningom, boksa, kickboksa, džak, i tako dalje, i tako dalje. Jel sam Mišo dobro predstavio tu tvoju priču ili možeš da dodaš nešto? Otprilike, u suštini, poenta je, svi koji dođu kod mene, na primjer, rade borački sport. Prva stvar koja im je u glavi je samopouzdanje. Hoću da steknem samopouzdanje, da naučim da udaram, druga stvar je, hoću da da istopi mas, da uđem u formu. Ili da nabijem neku mišićnu masu. Ne možeš da nabiješ mišićnu masu, jako teško možeš udarati. Tu ćeš samo smršati. Tako da, a ne možeš da ti izvajaš svoje tijelo, da budeš bog zna kako građen, kad si samo udarač. I onda sam ja ono, kao kad sam prestao da se bavim boksom, kickboksom, hteo sam, ajde, rekao, sad vreme malo i da izgledam nekako, jebi, kao sportista, razumeš? Uvijek sam ono bio nezgrapno građen, razumeš, za udaračke, vezano za udaračke. I onda sam krenuo sa Šačinom da radim bodybuilding, onda sam mi kliknulo. Kao, zašto ne bi spojio dobro sa koristom? I onda sam napravio ovako mix, počeo sam prvo sam da vežbam i onda sam rekao, ok, zašto ne bi to patentirao i napravio nešto što će svima biti dobro. Znači, da dođeš, da se istopiš, da stegneš samopouzdanje i da ćeš biti u udaračkoj kondiciji i da izgledaš svoje telo da izgledaš dobro. Meni je to top. Meni je stvarno, kad pogledam to ovako postavljeno, super mi je, ja volim te anaerobne stvari, ja volim to kad, ono, zbog crossfita, jeli, imamo tu moju prošlost, ajde da kažemo, do pre par godina, stvarno svaki dan sam trenirao tako. I onda kao, super je kombinacija i stvarno što Miša kaže, samopouzdanje, najvažnija stvar, ono, kod mnogih ljudi sada, jer svi su ovaj fazon i ovo, znaš, i onda to kad se nađu među pravim ljudima, treba im malo i onda što ti kažeš, super je da izgradiš telo. Po meni je ovo mnogo više stvar da skineš masnoće nego da napraviš mišiće. Ja ne mislim da bih mogao ovako da napravim mišiće, preintenzivno možda za mene. Ne bih mogu da nabiješ mišićnu masu veliku, da. Ali bi se oblikovao. Sigurno, 100%, pogotovo za početnike. Vidi, da. U kickboksu kad smršaš ti izgubiš puno mišića. Da. Ovde s ovim ćeš ti da zadržiš taj mišić, ti ćeš da izgubiš između onu masu i one sad više, a ćeš ostati oblikovan. U to sigurno verujem, dakle, ono, new begin, što se kaže, za početnik je sigurno super stvar, samo naravno prilagođeno, ono, od ovog može i da se rikne, ono, da urade onaj moj set, verovatno, neko ko tek počinje, bilo bi ovaj fazon, sutra se budi, ono, mora da veže ruke za krevet, verovatno bi bilo tako, ali super, da, super trening i ono, ponovit ću ga i sam, verovatno, nekada,
a i gigantski setu, i to je nešto što sam radio pre nego što otkrivam CrossFit baš dosta. Gledao sam Šarčeva, on je bio jedan od aktera Extreme Foruma, ono, na veliko. On je stalno pisao tu i delio znanje, on je toliko entuzijastičan, svaka mu čast, ono, za... Još uvek. Da, ba, za celu priču. Ja se sećam da je tada bio isto entuzijastičan kao i sada sa vama, sa Nemanjom Milovićem i tako dalje. Stvarno, svaka mu čast, ono, toliko davati besplatno znanje, a nemaš direktnu korist, nego on prosto seje tu svoju priču, ajde tako kažemo. Dobro, mi smo inače, ono, mi smo prijatelji. Da, jasno. I često smo u kontaktu i vidiš svaki put, ja kažem šta god da ga pitan, nego da uđem, koju god, on je veliki farmorač i veština i njemu ova ideja, isto što sam sad počeo da radim, mu se sviđa fantastično, ali od njega, znači ne znam da li sam, svaki put kad sam razgovarao s njim, sam izvukao nešto novo. Pa da, sigurno. On je neverovatno, ono, kao neiscrpna enciklopedija. Da, pa on živi tu svoju priču i šta god da kaže. Pa dobro, to smo i mi u ostalom, tako neko kaže za nas. Bićemo. Pogotovo, 60. da, ali opet, koliko nekome znači, ti si recimo napravio tri koraka, neko nije napravio ni jedan, koliko njemu znači da priča s tobom sat vremena? Apropo i onoga što smo pričali o sad našem fitness tržištu i trenerima, ja mislim da svako ko je malo odmakao negde može da pomogne nekome ko nije odmakao, je li tako? A pogotovo u ovakvom nekom slučaju. A pogotovo u Miloševom slučaju. A je se slažeš koliko kod nas, u Srbiji pogotovo, ima sujete među ljudima koji su tomi, koliko misle da ne mogu da nauče i koliko neće. Na primer, kad god sam seminar neki napravio, deo borilačnom sportu, ja dovedem stvarno najveće svetske face, jer stvarno sam volim da učim od svih. Ja čak smatram da od početnika, ljudi koji mi dođu u džim mogu da naučim isto nešto. Znači, svako ima nešto svoje, nešto što ti ili zaboraviš ili ne znaš što možeš da ubaciš negde. Ali kad god sam seminar organizovao, razočaravajuće mali broj ljudi iz Srbije su došli. Da, ja razumem, to jeste s jedne strane sujeta, s druge strane, kod nas bre niko ne priča engleski. I s treće strane, improvizacija je najgora. To, mi improvizujemo sve, videli smo nekog u teretani, sad ću ja, evo, video sam mišin trening, idem ja kod mene da radim to. Capa, radim ovo. Onda si ugasio. Tako je, ugasio si, ali opet, svi misle da mogu nekako i onda ta improvizacija je u stvari ono i te blic informacije koje dobijamo s telefona, sa YouTube-a, odavde, odande, ne daju nam da se smirimo. Oni misle da ne mogu, razumeš, oni misle da im je dovoljno to što vide pet klipova po pet minuta na internetu, da im to može zameniti neki veći proces i neko veće, znači dođe kod tebe na mjesec, dva, da trenira, da gleda, da uči, razumeš? Niko to ne želi, jer onda oni misle da kroz to oni daju tebi taj kredit. I ima toga, ima toga. I da se oduzima od sebe, a to je meni nešto strašno. Ima toga, ima svoje. Znaš kako, ja dosta putujem sa mojim borcima. I gde god odem, pogotovo kad idem na više od 3-4 dana, ja nađem džim koji je u tom mestu, da li bio u Rusiji, da li bio ovdje, džim koji je, i ja odem tamo, ponesem opet, dobar dan, ja došao na trening. Ko si ti? Niko, došao da odim trening. Ja navučem svoju opremu, ja gledam šta ljudi rade. Znači, oni su, još dosta ljudi mi prepozna sad već. Ali ja dođem, čutim, poštujem trenera i gledam što radim i uvek izvučem nešto. Tako je, pa to je i najbitnije. Prvo da što više slušaš, znaš, ne ono čekaš da čovjek završi pa kreneš da pričaš, nego baš taj tvoj pristup, ono, i ja gledam uvek da saslušam svakoga, da izvučem nešto korisno, bar nešto, znaš, ono, ako si s nekim proveo sat, dva, dan, baš, ono, može svakog nešto da se nauči, to je definitivno. Ma ako ništa, i da čuješ nešto što ne treba, znaš, da vidiš neku glupost, znači što, ovo ne treba da radim, brate, na ovaj način. Znači, i to ti je korisno. Tako je, naravno, ali opet da se vratimo na tu sujetu i sve to. Ja se trudim opet da razumem svakoga, ono, do jednog trenutka sam i ja osuđivao, ja sam ono ko klinac taj što navlači gaće preko glave, dandara i beže, a u stvari mislim da taj ulični pristup te ograniči u nekom smislu i ne uspeš ti da se možda prilagodiš, da stekneš neke nove osobine, da ispraviš nešto u sebi, a ja mislim da ako ja kažem svi oni su sujetni, možda ja nisam nešto dobro pristupio, ako ništa drugo njima sujetnima, znaš, možda im ja nisam našao žicu, ono, možda treba ono, dobar dan, ono, veliki, znaš, ono, možda je to, ne. Ne bi ti, ako si ti neko ko želi nešto da da, ako si ti neko ko nudi znanje, bilo kako, zašto bi ti trebao da tražiš žicu ljudima kojima znanje treba? Zato što možda želiš da se baviš tim poslom ili zato što... Ali vidi, to što ti radiš, ti treba da radiš sa ljudima, ne trenerima. Znači ti si kao trener, ti si kao neko ko trenira ljude i onda tebi su oni, tebi treneri ništa ne znači.
da. I ljudi koji hoće da uče, da, ti nemaš od njih ništa. To je sigurno, ti nisam emisio mnogo prilagođavanja, upravo si, da. Kroz to i praviš sebi konkurenciju, oni ne mogu da shvate. Ja to tebi što naučim. Ne, ali kažem, ja to tebi što ne, ja to što pokažem. Ti nisi svesan da ja tebi dajem pare, znanje, klijente u ruke. Tako je. Ja sebi pravim konkurenciju. Tako je, definitivno. Ali to ljudi ne mogu jednostavno da shvate. To si u pravu, da. Što se toga tiče, što se tiče trenera, to si u pravu skroz. Ja sam napravio seminar 2 na početku i shvatio da za 100 evra dajem ljudima 10 godina svog iskustva i rekao sam neću. Što se trenera tiče, to je tako. Ali opet što se tiče običnih ljudi, treba im naći žicu da oni to lepo i lako usvajaju. Ja na kraju, dok sam došao do ove priče na Instagramu, na YouTubeu, da to je ljudima najviše pitko, da vide malo zezanja, malo ulice, malo da si pravi čovjek i malo da si se nešto informisao. Ja mislim da je to neka dobitna kombinacija. I sad ja uvek gledam, kažem ti, ako je grupa ljudi takva, nekakva, opet gledam da nađem žicu, ali ne prilagođavanje, da povučem reč. Možete. Još jednu stvar moram te pitam. Sorry. Šta te motiviše? Brate, disciplina. I onda rezultati koji dolaze. Disciplina, kako? Ja ne mogu da shvatim termin kako disciplina. Ja shvatam u disciplinu kroz motivaciju. Znači ja sebe disciplinujem time što sam nečim motivisan. Ali nečim motivisan. Šta je to što ti želiš? Šta je to gde ti hoćeš da dođeš? Šta je to što tebe motiviš da budeš disciplinovan i da radiš na sebi koliko radiš? Pa ja nemam to gde želim da dođem, jer to gde želiš da dođeš, meni se čini da se uvek odmakne kako mu ti dođeš blizu. Naravno. Imaš neke ciljeve i sve vreme nisi u sadašnjem vremenu jer želiš da stigneš tamo. Ja sam shvatio da je meni sasvim dovoljno da imam dugoročne ciljeve koji su više usmerenja nego checkpoint. Znaš, kao neću da stignem tu, nego hoću da se krećem u tom pravcu i onda zbog toga ta disciplina da ti ustaneš, da opet uradiš sve to što si radio juče i svakog dana, hiljade dana pre toga, ono što te čini time što jesi. Ja nisam pričao sa tobom o ritualima, ali na primer znam da si ti taj čovek i onda, znaš, ta disciplina, da ti budeš ono što jesi, to je u stvari motivacija za sve što se događa okolo. Iako je možda to kontra od onoga što bi ljudi očekivali, ja sam tu negde našao motivaciju u stvari. Da ostanem ja, da se ne opustim. Znaš, do nekog trenutka radiš za lovu i onda, ajde ti ostani isti kad zaradiš lovu, na primer. To je meni ta disciplina i to je nešto što mene žari uvek. Želim da budem to što jesi. Dobro, ali vidi, ti si sad meni indirektno rekao šta je tvoj cilj. Tvoj cilj je da ostaneš svoj. Da ideš ka tome što ti jesi, znači da ne odstupiš od toga nikada. Znači da budeš stalno na tom putu. Pa, tvoj cilj je da budeš stalno na tom putu. Da, ka gore. Put sreće, apsolutno, ali to je to. To je to, znaš. To je cilj, znači to je isto cilj. Da, znači, ali... Ja nisam te pitao da li želiš da dođeš na Olimpij ili da zaradiš milion dolara. To je put. Ali to je cilj. Pa cilj je kad stigneš, jel tako? Ne, cilj je biti na putu. Da, to je isto jedno ciljeva. Okej. Vidi, delimo isti cilj. Samo što ja uvijek staviš, na primer, ne znam, ja imam stavim, kad sam počeo da radim ovaj gigantski, hoću da se napucam da imam 120 kila. Nikad nisam imao 120 kila, hoću da imam 120 kila. Pa imaš sad? Ne, imam sam 110. I sad vidi, ja sam to stavio tu. I sad šta se na tom putu dešava sve, ja sebe otkrivam. Da. Ja sebe non-stop otkrivam, to je nešto novo. To je konkretan cilj, to si upravo, da. Znaš, vidi, staviš i to je nešto, to je neka glupost, u suštini, to je neka glupost koju sam ja stavio tu samo da bi me nešto vuklo. Jes. Ali taj put je u suštini stalno. Ja i kad dođem do toga, ja automatski promenim nešto da bi ja ostao na tom putu gore. To je to. Ja više gledam te ciljeve, ne treba se opterećivati njima i živeti u nekom drugom vremenu, jer treba da budeš tu i srećan tu, znaš, ali moj cilj generalno jeste sreća, što znači što više srećnih trenutaka, okruženje dobrih ljudi, jel tako, to je najbitnije, dobra porodica, koja kako treba stasava i napreduje i kao bavim se nečim što volim, već uveliko se bavim nečim što volim, ne mislim da sada može da stisne bilo šta i da ja moram da radim nešto što ne volim, tako da, eto te neke sreće i to je nešto što me motiviše iz dana u dan. Sad, prijatni, lepi susreti. Danas sam u suštini upoznao vas dvojicu, na primjer. To je sreća za mene. Sutra će da se... I za nas, hvala. U ostalom. Takođe, hvala vam puno. Nema šta. Sutra će recimo da mi se rodi dete. To je sreća, vrati. Razumeš, to nije loše uopšte. Buraz, nema veće sreće od te. Prek sutra možemo da odmorimo od događaja, ali tako? Vrati, ne mora ništa, to će da me vozi. Šali se, naravno. Mislim, u svakom slučaju mislim da, sve to što treba da se desi je sada i sve što te motiviše je u stvari sada i onda samo ako ulepšaš malo to sada, vrate, iz nekog pređašnjeg iskustva, bez da žališ, bez da si u bedaku, to je dobro, ja mislim.
Jeste. Znaš šta me zainteresovalo kad smo razgovarali, kad si došao? Tvoj kamp, odnosno retreat na Lastovu. Daj nam malo za gledaoce i nama dvojici u krajnjoj liniji. O čemu se radi, kako to izgleda, koliko to često? Lastovo je najdalje ostrovo u Jadranskom moru, ono, najdalje veliko ostrovo. Bila vojna baza naša. Bila vojna baza i ostala je infrastruktura manje više takva, poluvojna. Nema mnogo turizma, nema mnogo noćnog života. Skoro uopšte, u stvari ima 500 stanovnika Lastovo. I ja tamo imam prijatelja koji ima opremu za trening. Nije baš ovako, ali ono, crossfit fazon. Krenuli smo od crossfit kampova. Ja sam odmah došao na ideju daj da dovodim obične ljude. Tako da u ovom trenutku to izgleda, nađu se ljudi sa mnom u Splitu, to traje već 5-6 godina. I to su grupe 10-15 ljudi, ja ih odvedem na 7 dana na Lastovu, doručak, ručak, večera, dva puta dnevno neka aktivnost, imamo gliser, imamo kombi, imamo tavernu, imamo sve što nam treba da bude maksimalno opušteno, sadržajno i kao dolaze Jugosloveni, a onda i Evropljani. Evo sad, poslednje što sam imao je, u stvari, prekjuče sam završio kamp na kome nisam bio. Moj partner iz Zagreba je radio, ali pre mesec dana, prošli kamp je bio samo Norvežani. Klinci neki od 19-20 godina. Da, i super je ono. Kad kažeš aktivnosti, šta su aktivnosti? Pa sve zavisi, eto, ti Norvežani, to je kao neka njihova crossfit reprezentacija. Aktivnost, gaženje, burazeru, ono, hodaj na rukama, radi mase lapove, trzaje, udaraj. Kamp pre toga su bili Jugosloveni, neki naši, ono, Srbi, Hrvati, Slovenci, Bosanci, Crnogorci, prilično starije, ono, 30 plus je recimo prosek, sa njima ujutru je to neka aktivnost, pa dobro, sad vi koji imate 89. Pa tu nestaje, mu nestaje od kad je došao, brate. Pa nestaješ da nas jebeš od kad si došao, brate. Ne zajebaj, uzdužno poštovanje 70. Starcima. Ne, ono, koliko to košta otprilike, kako to se donosi, ajde napravimo i reklamu. 980 € all inclusive cijela nedelja. Reklama možda ne, ono, nema mesta, znaš, kao, to je fora, ono, zato što imamo ta dva kampa koje pravimo, jedan je jun, jedan je septembar i imamo 12, 13, 14 mesta najviše i to se jako brzo bukira kad mi krenemo da reklamiramo za sledeću godinu, dosta naših iz dijaspore planira svoju godinu mnogo unapred i onda, eto, u svakom slučaju svakome je garantovano da će od mene dobiti program treninga prikladan sebi, ne da se ubije, ono, da ne može da ustane treći dan, nego ono, ujutru neko će radi malo vežbe disanja, neko nošenje, nešto, znaš, samo da se prokrvi, popodne, eto, to je recimo trening, ali opet prilagođen svakome i to je to, imaš kao i rest day, imaš izlete svaki dan. Nalaziš se, bukvalno kuća je ono, još 5 metara rive i skačeš u more, a tih 5 metara rive igrom slučaja je teren za trening, tako da, znaš ono, sve je tu, znaš ono, završiš, baciš, da, pa bacite pogled ono kod mene na kanalu, ja svake godine snimim par klipova odatle i ono, ja sam siguran da će on se dopasti to kao fazon. Ja sam video već nešto. Posao i snova, znaš ono, ti i ja sada pričamo koji treniramo ljude, ono, i radimo to. Tamo, znaš, ono, u mudarama, brate, ceo dar i ono, ljudi dolaze, ti treniraš, da, u Hrvatskoj ja došao u šorcu, kaže, šta ti se u toj trenerci kupaš, ajde, beži, idi kupi mudam se. Spido. Spido, samo, ali, kad jednom pređeš na spido, ja se sećam, ono, 2002. recimo, treća. Ja volim, ja ronim sam u tome, ali mi ne da mi, ovaj, lepše polovina to da nosi. Mudare, ja, ništa. Ne znam zašto, da. To je ono neki kao. Pa, možda zašto se zaljubljuješ tamo. Može biti epika. Ovo bi ti dalo razloga. Ej, još jedno samo pitanje. Apropo, rekao si vežbe disanja možda i tako dalje. Ja sam te najavio kao nekoga ko se ne bavi samo ljudskom fizičkom spremom, nego malo i umom, dušom i tako dalje. Šta radiš po tom pitanju? Da li mu ga daješ nekako više u pravcu vežbe disanja, neka meditacija, video sam na tvom kanalu da ideš u tom pravcu, kako to? Znaš kako sam ja gledao, ono, kad sam krenuo sa YouTube-om, to je krenulo da ja mojim članovima prvog tima dam besplatan trening od prvog dana korone, pa nadalje. Cenzurišite koronu, možda YouTube ne reaguje dobro na tu reč. U svakom slučaju, tako, ja verujem, doći. Tako je krenulo u svakom slučaju i onda, znaš, kako sam širio teme, krenuli smo malo da pričamo o imunitetu, pa onda trening, pa ishrana, pa suplementi, to su stvari koje ljude zanimaju, kako nadrkati što veći biceps i to, ali ti onda u stvari treba da se odlučiš za neku svoju publiku, da negde skiciraš čoveka koji je, ajde da kažem, prosečan tvoj gledalac, jel tako? To je prva stvar. Drugo, da imaš neke usmerenje gde nećeš da
rikneš posle godinu dana da nemaš više ideju šta da radiš, nego da se baviš nekim glupostima, nekom dramom i to. I onda ja sam kao prosečnog čoveka stavio da mi bude ono, bukvalno od 15 do 50 godina, ali ajde kao od 20 do 45, 50 je baš moja ciljna grupa. I kao što šire teme, to je bolje. A onda kada pričaš o tome kako da se čovek usavrši, kako da postane bolji, ti ne možeš da odvojiš fizičko i mentalno, tako, nego onda imaš dobre zdrave navike, imaš trening, imaš nešto u vezi produktivnosti, nešto u vezi ličnog razvoja. Nama niko ne priča, ono, sad si klinac, niko ti ne priča kako da izabereš svoj fakultet, kako da izabereš zanimanje, kako da se odnosiš prema tome, znaš. I sve to su negde moje teme, tako da je to dosta široka priča i u jednom trenutku je to baš krenulo da me hrani. Jer dosta mladih ljudi, pogotovo kad odem negde sa strane, ono, u Banja Luci, ne možete da verujete koliko mi je ljudi prišlo i reklo, spasao si mi leđa, mislio sam da idem na operaciju, mislio sam da neću normalno hodati, evo sad vidi me kakav sam, 200 kila i to. To je ono što mene hrani i to je ono što na neki način ja pokušavam da kažem ljudima. Savršeno. Savršeno. Bio je ovo sjajni Vuk koga ćete gledati i u jednom dužem izdanju za nekoliko meseci u Radim & Ronin podcastu, jer zaista sa ovim čovekom bi mogli da stojimo i sedimo satima i da razgovaramo. Hvala ti što si došao do Novog Sada. Hvala tebi, brate. Sada u trenutku, brate, kada očekuješ bebicu, svoju prvu. Kakvi, nema šta. Hvala vama što ste me zvali. Svaki put kad me pozovete, odazvaću se, ali vidimo se kod mene, brate, na treningu. To je sigurno. Pozdrav svima i zapratite Radim & Ronin kanal.